Gospode, ne znam šta da molim od Tebe. Ti jedini znaš šta je meni potrebno. Ti ljubiš mene više nego što ja umem ljubiti sebe. Oče, daj sluzi svome ono što ja sam ni iskati ne umem. Ne usuđujem se iskati ni krst, ni utehu. Samo stojim pred Tobom. Srce je moje otvoreno Tebi. Ti vidiš potrebe koje ja ne znam. Vidi i postupi sa mnom po milosti svojoj. Porazi i isceli. Obori i podigni me. Ništavan sam i nem pred svetom voljom Tvojom i nedokučivim za mene sudovima Tvojim. Prinosim sebe na žrtvu Tebi. Predajem se Tebi. Nemam želja osim želje da ispunim volju Tvoju. Nauči me moliti se. Sam u meni moli se. Amin.